Ja bio član biblioteke, godinu dana, jebote! Godinu dana bio član biblioteke, on mene pita što sam čitao, imao člansku kartu biblioteke. Imao člansku kartu specijalne boje, znaš ono. Bojman. Što gledaj? Zini ti kad. Specijalne. Nosim je u gornjem džepu ovdje. Viri 2 cm iz sakova, moj god. Idem ulicom, oni samo... Eno, ide drug član, jebote. U to vreme nije bilo prevoz kolima, nego peške, normal. Putem ovaj, kancelarije. Mislim, Fedoje ga. Na putem nadležnosti. Ja, okej. Ide se, kaže drug član, je. Sa, ovako izlaze na kolovoz, moje godi. Padaju pod saobraćaj, ja. Poginu 6 ljudi tog dana, poginu 6 ljudi. Eno, ide drug član, ajde, boli me. Uviri 2 prsta, pravac biblioteka. Imam pravo da uđem u biblioteku sred bela dana. Uđem, sednem, naručim, pojedem, popijem, boli me.